A naši muzički gosti večeras su pre 40 godina žarili i palili beogradskom rock'n'roll scenom. Pre nekoliko godina odlučili su da se nakon toliko vremena ponovo okupe. Nažalost, jedan član benda im je prerano otišao u legendu i trajno se nastanio u našim sećanjima i našim srcima. Njegovo ime je Vlada Divljan. Ali tu su i dalje Zdenko, Kokan, Dragana, kao i njihovi drugari Miloš i Dule. Oni su Zvuk ulice. Dobro večer! Kokane, ulice Beograda su na izgled iste. Dobro, pre 40 godina možda se lakše moglo proći, danas su malo raskopane, ali kakav je zvuk ulice danas u odnosu na onaj kada ste sa Vladom osnivali bend? Sve je različito, sve je drugačije, sve je okrenuto na glavo, sve je suprotno od onoga što je bilo nekad. Ono je vreme buđenja, onako, buđenja nade, mladalačkog zanosa. Sad jesmo stariji, ali vremena su se promenila, o tome ne treba da tako da... Ali, kad smo već kod toga, Zvuk ulice prilično lepo i dobro radi u vakumu. Mi smo uvek tu, kad vremena nisu baš onako, mi smo tu, što se kaže, mi smo armija spasa. Armija spasa, da. Salvation Army. Tako je, tako je. Kuc, kuc, dobar dan, da li ste zainteresovani za neku literaturu? Ne, imamo bolje disk. A imate i disk, evo ga. Dok ovih dana u bioskopu gledamo nebesku temu posvećenu upravo Vladi Divljanu, pitamo se šta je to uticalo da Beograd, i ne samo Beograd, 70-ih i 80-ih, bude toliko pun talenta, želje, kreativnosti, energije, bunta, besa, svega onoga što nam danas malo nedostaje. Pa, verovali ili ne, ali neki precizan odgovor bi bio, to je rezultat klasičnog, tradicionalnog obrazovanja, eto, ako tako mogu da kažem. I kad je poimence reč o Vladi Divljanu, možemo da kažemo da je njegova muzička paleta bila malo šira nego, šta ja znam, nego u bilo koga u to vreme. Kad to kažem, zna se i tako smo mi krenuli. Mi smo krenuli kao, ne kao džez, mi smo krenuli ne kao džez rock, kao džez band. Njegov omiljeni gitarista, omiljen lik iz sveta muzike bio Kenny Barrell, recimo, pa smo svirali pesme klasike, džez klasika kao Chitlins con Carne i nije se radilo samo o džezu. Etno muziku nije nikad isključivao, pomno je slušao to. Kasnije smo videli iz nekih emisija da je reminiscirao i pričao s Arsenom Dedićem, voleo je neke šansone, voleo je mnoge njegove šansone i tako dalje, da ne pomenjem klasičnu muziku. Znači, taj neki dijapazon interesovanja koji se pretvorio u veoma široku muzičku paletu, ja mislim da je to ono što deli tu generaciju do ove današnje, nekako se danas se sve sredi u neki kuda vas ti si u ovoj niši, u tržištu i to je to, eto tako. Zvuk ulice pominje se nekoliko puta i u filmu Nebeska tema, svakako pozivamo publiku da pogleda ovaj divan film i kad smo već kod toga, poseban naklon gospodinu Zdenku Kolaru koji je bitan deo tog filma i bitan deo Vladinog života. Molim vas. Vaš album je nov, a i aktualan kao Začaran, a u petak 31. maja svirat ćete ove pesme u Domu omladine. Tako je, u klubu Doma omladine. Je li imate tremu ili ćete svirati kao Začarani? Totalno kao Začarani. Ima da lebdimo iznad zemlje to već. To bi volao da vidim. Da. Čekaj, hoće i Zdenko da lebdi? Hoće, pa Kako? Njega smo, pa to je mala poslovna tajna. Sa ovolikim gabaritom. Zdenko, jedva čekam da vidim to u Domu omladine. Pa to je kao tron u Vizantiji. Zdenka ćemo da uzdignemo. Dame i gospodo, uživo u 24 minuta, Zvuk ulice i ponovo u Beogradu.